kada bi postojalo nešto kao što je savršena hrana, jaja bi bila dobar kandidat za tu titulu. Svuda su dostupna, laka su za spremanje, priuštiva su i puna proteina, iako je cena skočila poslednjih dana. Ali jedenje jaja već decenijama je kontroverzno zbog njihovog visokog sadržaja holesterola, koje su neke studije povezale sa povećanim rizikom od srčanih bolesti. Da li su holesterol iz jaja i holesterol u krvi na neki način povezani? Koji su faktori rizika za nastanak povišenog holesterola u krvi? Gost 150 minuta je profesor dr. Arsen Ristić, kardiolog iz Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Dobar dan, dr. Ristić, dobrodošli u 150 minuta. Ajde da počnemo. Pažljivo ste slušali uključenje. Da počnemo od toga što ste rekli, zašto 300 jaja, zašto onda nije 600? Mislim da je ovo odličan primer da ponovo naglasimo šta je u našoj zemlji i u našem regionu i u većini zemalja u svetu zdravstveni problem broj 1. To su kardiovaskorne bolesti. Od kardiovaskornih bolesti je apsolutno najčešća i uzrok smrti više od 50.000 ljudi svake godine u našoj zemlji je ateroskleroza krvnih sudova koja dovodi do srčanog ili moždanog udara. Nedvosmisleno je dokazano da čitav niz faktora rizika, od kojih su neki popravljivi, ubrzava aterosklerozu i da nas ranije, pre vremena, vodi u srčani ili moždani udar. I Svetska zdravstvena organizacija je izračunala da otprilike 30% ljudi od onih koje svake godine gubimo na globalnom nivou, je to više od 18 miliona ljudi od kardiovaskularnih bolesti umire godišnje, da bi 30% te populacije moglo da se sačuva i da ne umiru pre 70. godine života, što je daleko ispod proseka za zemlju našeg profila. Druga stvar koja je jako važna da se vodi računa kada su ovakvi izazovi u pitanju, da je Srbija, nažalost, u zoni, već decenijama, u zoni vrlo visoko kardiovaskularnog rizika. Dakle, većina zemalja Zapadne Evrope, čak je recimo i Bosna u prethodnom periodu, su uspeli da izađu iz te zone vrlo visokog rizika. Nije dobra ni ova zona visokog, ali su najbolje zone recimo umerenog ili niskog kardiovaskularnog rizika, kakve su neke zemlje u Skandinaviji, Mediteranu, gde se zapravo čitavim nizom mera uspelo da to što je najvažnije od faktora rizika svede na minimalnu moguću meru. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da u nekoj petoj deceniji života, znači za muškarce negde od 40. godine na gore, za žene posle menopauze ili najkasnije u 50. godini, se mora izračunati i prepoznati kardiovaskularni rizik. O tome bi morala da vodi pre svega računa naša primarna zdravstvena zaštita, ali i pacijenti sami, pogotovo ukoliko u porodici imaju od ranije poznate faktore rizika, ako imaju nekog bliskog člana porodice koji je već imao srčani udar, koji ima neku intervenciju na srcu, operaciju, ili je iznenada umro zbog srca. Ako prepoznamo svoj kardiovaskularni rizik i znamo šta nam je od tih parametara koji nose i koji nas vode ka prevremenom ili srčanom ili moždanom udaru, ako prepoznamo te faktore rizika na vreme i redukujemo ih, a u poslednjih par decenija su nam i tekako dostupni i načini kako da ih redukujemo i lekovi koji to mogu da pomognu kada je to neophodno, mi dramatično redukujemo šansu da ćemo doživeti srčani ili moždani udar. Ne radi se samo o dužini života. Radi se pre svega i o kvalitetu života, jer osobe koje dožive srčani udar neminovno će imati manji ili veći stepen srčane slabosti. Ako dožive moždani udar, neminovno će imati manji ili veći neurološki deficit, od kojih su neki nepopravljivi i od kojih neki vode u vrlo veliki stepen invaliditeta. To niko sam sebi ne bi želeo da uradi, kad bi razumeo koliko je ovaj problem važan. I holesterol povišen je jedan od glavnih faktora kardiovaskularnog rizika koji su popravljivi. Ima nešto što ne možemo popraviti kao što je nasledna osnova. Postoje forme visokog holesterola u krvi koje se takođe nasleđuju, to su familijarne hiperholesterolemije. Kada se govori o visokim masnoćama u krvi, ono što je najvažnije i što na osnovu čega mi određujemo terapijske ciljeve za pojedine pacijente u bilo u primarnoj prevenciji, kada na vreme se brinemo o kardiovaskularnom riziku, ili o sekundarnoj prevenciji kada je neko već imao neki događaj pa pokušavamo da sprečimo novi događaj tog istog tipa. Znači, loš holesterol, LDL holesterol, je ono što nas najviše zanima. To sam htio da vas pitam. Postoji ta, ajde da kažemo, da li je to sad informacija ili dezinformacija, da postoje dobar i loš holesterol. Kako znamo koji je dobar? U analizama krvi imamo ukupan holesterol, imamo LDL, imamo HDL holesterol. Važan je odnos između njih.
HDL holesterol trenutno možemo podići fizičkom aktivnošću. Ovaj se odnos također u izvesnoj meri nasleđuje, ali se i određuje načinom ishrane. Ukoliko radimo ovakve vrste eksperimenta, da li možemo da povežemo sa ovim što se sada desilo? Pošto ste prokomentarisali da je čovjek aktivan sportista u bilo kom smislu, vrlo konkretno on ide u teretanu, pa onda je njemu možda i dozvoljeno da jede... Kao i za svaku vrstu namirnica, najvažniji je odnos između unosa i potrošnje. Ukoliko vi imate takav dnevni program, odnosno nedeljni program, bavite se takvom vrstom sporta da ćete potrošiti deo ove energije, 300 jaja za 10 dana ni u jednoj varijanti nije mudro, ali postoji način da ćete deo tog viška energije, tog viška holesterola koji ste uneli na neki način potrošiti i da će se on neće dugoročno deponovati na vašim krvnim sudovima. Ukoliko imate sreće da imate nasledno vrlo visok HDL holesterol, možete da budete liberalniji što se tiče unosne masnoće u krvi i možete onda da manje redukujete loše zasićene masnoće u ishrani. Međutim, veoma je mali deo naše populacije koji ima visok HDL holesterol. Jedan deo su ljudi koji se aktivno bave bilo takmičarskim, bilo rekreativnim sportom redovno i to je neka vrsta izuzetka gde taj balans između visokog unosa lošeg holesterola može da bude poravnat time što imate zbog fizičke aktivnosti koja je visoka, visok HDL holesterol. To za većinu naše populacije ne stoji i ovaj unos bi morao da bude ne trostruko manji nego 30-ostruko manji na recimo nedeljnom ili desetodnevnom nivou. Dakle, nije zabranjeno da naši pacijenti unesu, pogotovo neko ko želi da redukuje kardiovaskularni rizik, da unesu nekoliko jaja nedeljno, ali to ne bi smelo da bude deo dnevne trpeze, pogotovo ne svaki dan. Voleo bih samo da spomenete primjer, vrlo praktičan primjer koji ste i meni dali o visokom unosu bilo čega u organizam, tiče se recimo unosa alkohola. Prosto ste napravili paralelu, pa bih sada voleo da to čuju i naši gledalci. Naši pacijenti kada dolaze da vade krv, delu bolesnika, pogotovo ovim koji imaju porodične hiperholesterolemije, gde je zbog greške u metabolizmu vrlo visok ili veoma visok nivo ili holesterol ili trigliceride, imaju nešto što se zove lipemičan serum. Kada izvadite krv za analize i stavite krv u provete laboratorijske, izdvoji se jedan deo masti koji jasno ometa ostale analize i s druge strane pokazuje kakva je situacija u cirkulaciji, kakve su reološka svojstva krvi i koliko taj ekstremno veliki procenat masti zapravo ugrožava pacijenta i što se tiče periferne cirkulacije, i što se tiče cirkulacije u vitalnim organima, ali i što se tiče samih produkata metabolizma masti, koji u tom slučaju, a pogotovo ako je takav period produžen, dovode do toga da su masne naslage u krvnim sudovima nestabilne. To je zapravo naš glavni cilj u prevenciji ovih najopasnijih kardiovaskularnih bolesti. Ne samo da nam ima što manje naslaga masti na krvnim sudovima, nego da su te masne naslage stabilne, jer ako su nestabilne i pucaju, taj se krvni sud zapuši, a gde god da se krvni sud zapuši, napravi neku nesreću. Ako se zapuši na srcu, napravi srčani udar, odnosno infarkt, srce ostane bez cirkulacije. Ako se to desi u krvnim sudovima mozgu, onda se desi moždani udar. Gde god da se to desi, to nije dobro. I mi to želimo da sprečimo prvo adekvatnim balansiranim unosom hrane. Izuzetno je važno poznavati ciljne vrednosti. Ono što nam laboratorije daju, one daju referentne vrednosti koje su široko definisano odnosno na našu populaciju. One nisu ono što bi naši gledalci trebalo da znaju. Oni bi trebalo da znaju kolike su ciljne vrednosti, a ciljne vrednosti zavise od onog kardiovaskularnog rizika o kome smo pričali, koji kada napunimo 40 kod muškaraca ili kod žena u perimenopauzi ili najkasnije u 50. godini, treba izračunati, lako je skinuti tablicu sa interneta, SCORE se zove evropski najpopularniji način računanja rizika i da sebe nađete u nekoj zoni koja po boji varira u odnosu na to koliko ima godina, da li ste pušač ili niste, kakav vam je regulisan krvni pritisak i kakav je taj non-HDL holesterol, znači onaj koji nije dobar holesterol i kad to sve unesete u tu tabelu, vidite koliki je vaš rizik. Ako je vaš rizik visok, onda je
vaša ciljna vrednost nije 3 ili 4 ili neka koja, koliko recimo je imao ovaj naš sportista, nego su to vrednosti koje su 2,6 ispod. Ako vam je jednu stepenicu iznad toga kardiovaskularni rizik, onda je ciljna vrednost 1,8. Ako ste već imali neki događaj, onda je ciljna vrednost 1,4 i niže. Za ljude koji su se lečili već od srčanog udara ili moždanog udara ili imaju poznatu aterosklerozu na velikim krvnim sudovima, što niži loš holesterol, to će duže živjeti i to će imati manje komplikacije. To je jedna od ovih promenjivih faktora rizika koji su nam najlakše dostupni. Važna je regulacija šećera, važna je regulacija krvnog pritiska, važna je regulacija prekomerne težine. Skoro 50% naše populacije ima viška kilograma koji je takođe asociran sa holesterolom. Drugim rečima, kada možemo da popravimo sami. Apsolutno. Drugim rečima, kada utvrdite gde se nalazite na toj tabeli koja je dostupna svima, ukoliko vam je potrebna stručna pomoć, obratite se lekaru, na kraju krajeva možete i sami da uradite većinu stvari za sebe. Već dugo vremena su nam dostupni vrlo efikasni lekovi koji mogu da spuste loš holesterol čak do nivoa od 50% od početnih vrednosti. Da, ali ne treba ih na svoju ruku. To zato sam rekao, obratite se stručnom licu. Način, put do ciljnih vrednosti je takav da ga treba dogovoriti sa kolegama koji vode terapiju, a na taj način svakako da se bi možemo da dramatično smanjimo kardiovaskularni rizik. Sve dovoljno je da svega nekoliko od ovih ključnih faktora rizika redukujemo i da izbegnemo nešto što niko od nas ne bi volio da mu se desi i zbog dužine života, a pre svega zbog kvaliteta. Zbog kvaliteta, kako ste rekli. Doktor Ristiću, hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta.